Čau i viva, volim te. Čao, reko, volim te. Aj, aj, čao, čao, vidim vas, zavim na tu biciklijadu. Ljubav jedina. Oj. Šta je babo še? Joj, šuti. Ljubio sam i Vivu, prenijelo me, izvin, bogat. Što izvin? Pa šta sam se ufatio onako, spanđao te, morao sam. Ja sam inače malo agresivan u kreti, razumiješ, pa da ne bi nju umorao sam tebe, na... A... Ja imam taj fetiš... Ja ću uvat onda. Ja imam taj fetiš kad spavam, trebam da je pišne sam im usta. Fetiš? Manje se kisa. Če manje? Že moraš, Bog te pomoga. I, na šta moraš probat? Na ošo u pušku što ti je studija ostavio. I sad ti probat, pa ješi mu. Neću se u majku moja bila upala slučajno s onim, Bog te probat prođe. Šta je rusač, Marcel? Jablo. Nije vazduša. Samo... Pa šta puta vazdu? U stvari nije vazduša, nego ona je... Ko za svinje, ona je bute. Ma šta bi bilo ako nije poslije vazdušnje? Kad bi opala? Ući Marisa. Gdje moraš ić, gdje mi reći bila? A ne znam se, a ja moram u centar. Aha. Pošljep. Moje majko bilo.